Ovo je Đuraš Filipović. Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Đuraš Filipović, a vi gledate najvlažnije vesti na Red televiziji. Stiglo je leto, pazusi su znojevi, a možda je i još nešto. A šta je to nešto? To su vesti. Najvlažnije vesti. Maja Marinković pala u nesvest. Sad je gotov stvarno. Kolega, ste dobro? Jesam, a vi? Nije loše. Idemo dalje. Kako nezvanično saznajemo, Maja je nađena bez svesti na Đotinom, na Đokinom vrhu gde je planinarila. Nisam oka sklopila, celu noć sam se pela i spuštala. Ne tako, kolega, nego pela i spuštala, jer nisam mogla da nađem odgovarajuću poziciju. Na kraju mi je ostalo snage samo za indijansku vatricu i to je poslednje čega se sećam. Izjavila je Maja. Kolega, znate šta se rimuje sa Maja? Hvala. Katarina Radivojević našla posao u JKP Parking Servisu. Pošto nisam uživala ni u jednoj ulozi kao što sam uživala u ulozi Zone Zamfirove, rešila sam da oživim sećanja i stare emocije. Zaposlila sam se u parking servisu i prosto uživam što ponovo radim zonu. Najlepše se osjećam u zoni 1, a neretko odem i do zone 2 i 3, izjavila je Katarina i otišla. Nenad Marinković, Gastos, završio je u bolnici, verovali ili ne, nakon što je zamenio piće sa izvesnim adolescentom na jednoj kućnoj žurci. Gastos je, ne obrativši pažnju, slučajno uzeo čašu sa sokom od jabuke umjesto čaše sa viskijem i eksirao, nakon čega je osjetio probadanje u stomaku i brzo izgubio nesvest. Popio sam sok na eks i dok sam shvatio da to nije moje piće, već je bilo kasno. Moj organizam nije otporan na te otrove, ali sada je sve okej, izjavio je Nenad. Nešo, izdrži Nešo! Šta moja beba radi sad? Radi guzu! Šta moja beba radi sad? Mladi voditelj i bivši zadrugar, Filip Đukić, odlučio je da zarađen novac uloži u viseći most koji će spajati splavove iz grada Pinka, kako bi što lakše mogao doći na posao. Očigledno, prezadovoljan količinom ljudi na otvaranju, počeo je da skače od sreće. U tom trenutku se desilo nezamislivo. Cijela investicija mu je u sekundi propala, a on je ostao da visi kao nekada sa društvom u kraju. A ja znam šta još visi, a ima veze sa nama. Dojka od kolegine devojke. Kolega, izvolite ga. Hvala kolega, divni ste. Hvala vam na ovoj divnoj najavi, kao i uvek. Hteo sam da kažem zapravo s kim sam u vezi, ali ne bih da spominjem vašu sestru, tetke. Dragi gledalci, kao što znate, moje ime je Zdravko Sportić i naravno slede vesti iz sporta. Stadion Ajaksa zatvoren, kloset. Kako saznamo, policija je zatvorila ovaj objekat zbog prekomerne upotrebe trave. Naš zakon dozvoljava određene količine, ali ovo je previše, izjavio je jedan od inspektora. Nakon istrage vidjet ćemo na čiju stranu duva vodenica. Carlo Ancelotti zvao Luku Jovića da mu se izvini što ga nije stavljao da igra. Kako prenosi španska Marka, Ancelottiju je jako krivo što srpski as nije imao dovoljnu minutažu i tek sad vidi da bi Real mnogo bolje prošao u Ligi šampiona da je zapravo srpski as bio prisutan u prvih 11. A vreme za vreme, poštovani gledalci, a za nekoga je i nevreme.
Vreme je sporo za one koji čekaju. Vreme je brzo za plašljive. Vreme je dugo za one koji tuguju. Vreme je kratko za one koji se raduju. Za one koje vole, vreme ne postoji. A vreme leti za one koji nemaju seks. Ovo nećeš jebati pre udaje. To bi bilo sve od nas za danas, poštovani gledalci. Kolega, zahvali se gledalcima. Kad je meni već vreme stalo, verujem da vama neće. Uživajte, dragi gledalci, budite pozdravljeni. Hasta la blista. We'll be back. Hasta la blista, baby Jesus. Top. Ti, bro, kako je ovo bilo vezano? Pa mora da nema veze sa životom, ajde. Ajde, ajde. Ajde. Ajde, stani, treba kažem. Pa šta da stane, sine, usrsi. Ajde. Ne možeš da izostavi. Ne možeš da izostavi ligu. Dobro, može se seći ovo, a? Ajde. Ne. Ne, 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 dojka, kolegine, devoj. Dojka. Dobro, začute, može se seći. Čekaj, čekaj, nije. Dobro, ajde, ajde. Hoćemo ovo opet... Savin, kao da je iz ludnice izašao. Hoćemo ovo... Ne, ne, ovo je top. A? Meni je ovo top. Ajmo se, da se učemo.